voliš, voliš ti mene kad sam dobar. Aca, dobrodošao nam u Crnu Goru, dobrodošao u Podguricu, dobrodošao u Pink, ali dobrodošao i u klub Beagle. Pa, hvala, bolje vas našao. 3-4 puta sam. Volete bre Crnogorci, jel znaš to? Ta energija prosto pretpostavlja da ne može proći nezapažena. Pa, zna da me vole i volim i ja da dođem ovdje i rado dolazim i često dolazim, što znaju, već i godinama. Već i godinama je dobro, u stvari godinama je odlično, tako da nećemo menjati. Voliš li me, kad sam mrtav pijan, voliš li me, kad pravi sam grubi. Rekao si nam da planiraš ne da se povučiš, da kažemo, nego prosto da smanjiš malo broj nastupa i koncerata. Rekao sam da planiram, ali plan ti još nije krenuo da se ostvaruje. A kad će, ne znamo. Nadamo se da neće uskoro. Pa, vi se nadate, ja se nadam da hoće, mislim, naravno da neću prekidan karijeru daleko od toga, ali stvarno ću morati malo smanjiti gas, jer ovo je godina proizvodnje. Godina proizvodnje je tada, ne možemo više da kao nekad. Moja godina proizvodnje. Samo da ne vidim avion i volan. Znači, sve ostalo nije problematika. Najveći problem je avion i volan. Znači, obično to komentarišu, a mogu ti reći da ljudi koji nisu u ovom poslu misle da je to negdje vaša najveća prednost. Česta putovanja, obilasci iz grada u grad, iz zemlje u zemlju. A to u stvari vama najteže pada, je li tako? Pa stvarno pada, zaista, znaš, lepo je kad dođeš. I lepo je onda se prošetaš, ne, menjaš, znaš, interesantno je, ali dođeš u situaciju da jednostavno probudiš onda. Ono gdje smo to namišljaš, gdje se probudio. Se sjećaš kada smo se vidjeli na Virpazaru, kada si rekao, toko ona je bila dnevna, nekada kažemo žuraja, odnosno dnevni nastup, kada si rekao dobroveče, pa kada je onaj uslijedio aplauz, gromoglasan. Aj, možda bih se rekao dobroveče, eto, u 11 uzgo zvaničkom pogledu. Znači, potpuno je raspad mozga. Viš kako se toga lepo setili, nešto se toliko usmejali posle toga. Sam da si rekao dobroveče, pa si popodne. Moram ti reći da si rekao i na kraju, ali tu već nisi obraćao pažnju. Hvala vam i laku noć. I to sam rekao. Ne čudim. Reci mi da me voliš. Sa Acom Pejovićem smo se također sreli nedavno na Primorju i on nam je baš spomenuo tebi i rekao da si ga konsultovao kada si planirao da izbaciš pjesmu Voliš li me, koja ti u tom trenutku i nije nešto bila, da kažem, primamljiva i hitična, ali dan danas je zaista hit koji praktično hara, jel tako? Zaista se sa njim jedino konsultujem kako su neke stvari u pitanju koje se tiču posla i svega. I da, istina je to što je rekao, naravno da je tako bilo. Nisam ni ja nešto bio pretjerano ubeđen u tu pesmu. Međutim, kad smo vidjeli tekst koji je Marina uradila, onda je već to malo se počelo da miriše na hitično, ali kad smo to spominjali, kad je to, to je tako grunulo da zaista niko od nas nije ni očekio baš da će to tako biti. Kad sam dobar, kad ti ko da mi ruku dodam. Kako se ono zovete, kako nam je rekao, Milisav, kako tepate jedno drugo? On mene je Milisav, ja njega Milutinu. Ili on mene Milutinu, ja njega Milisav, ne mu sad baš da, ali tako, budu. Voliš ti mene kad sam nežan, kada sam pažljiv i darežljiv. Slaven Đukanović, koji za tebe zaista sve riječi hvale, ima naš popularni izvor. Možda će vas i zateći, samo što nije stigao. To je jel tako? Ja kad, to je moja duša, to je moj drugi i moj isto brat i ovaj, to je jedan momčina, jedan dečko u kome ja vidim sebe, što je nije tako dobro, ali... On je čak rekao da ćeš mu ti biti kum ukoliko konačno pronađe ljubav svog života. Lepo, ali čisto sumnjam u to. Majka je digla ruke od njega. Šalim se, naravno. Ali zaista, da. Slavine se sjajno. Imate u Podgoricu na sjajno moga. Evo ga. E, upravo o njemu pričamo, znači, nevjerovatno. Sad će da ispadne da smo napravili po. Zaista nas, dođi Slavine, sjedni kraj nas, eto, baš smo te malo čas spominjali, u pozitivno. U pozitivno? Šta se radi, kako ide? Kako si? Šta se?
šta si mi donao da ne misliš ranitidin, imam kiselinu, Bože, sad čuvaj da... Moramo se pripremiti za nastup, ništa ne prepuštamo slučaj. Slavine, pominjali smo te malo čas, a za tebe samo riječi hvale, kao i ti za njega. Isto je rekao. Najveći brat. Prvo smo krenuli u ovaj intervju da sam ga zvao i da sam rekao, vidi druži, izgorao sam, ponesi mi kisa ranitidin, nešto ne ponesi, za koliko je stigo? Za 7-8 minuta. Pa nije brat, eto, to je to. Evo vidite i sami da je ovo zaista puka slučajnost. Stvarno, ovo je nevratno. Meni je mnogo drago što se ovako desilo, ali sad, ko bude ovo verovo? Ajde. Voliš li me?